debata, činjenice i javni interes, tako bih opisao rad Beogradskog centra za bezbednostnu politiku. Sa centrom sarađujem već 16 godina, veoma uspešno, i ono što me privlačilo jeste da uvek dobijem odmerenog, realnog i činjenicama potkrepljenog sagovornika. Od Beogradskog centra za bezbednostnu politiku naučio sam šta je jedan pozitivan građanski patriotizam, odnosno kako da odmereno kritikujete institucije sektora bezbednosti kada ne rade u interesu građana, a kako da ih pohvalite kada zaista dobro rade svoj posao. Jedan veliki lajk za Beogradski centar za bezbednostnu politiku i samo tako nastavite.